23. aprila 1999. godine od strane NATO pakta bombardovana je zgrada Radio Televizije Srbije. Tada je ubijeno 16 radnika RTS-a. U znak sjećanja na stradale u Tašmajdanskom parku podignuti spomenik sa natpisom Zašto? Porodice već 22 godine traže pravdu. Zločinački avioni NATO-a bez jasnog upozorenja i bez griže savjesti siropo su ubili 16 ljudi koji su radili svoj posao. To je prvi put u istoriji ratovanja da je bombardovana jedna medijska kuća. Postavlja se pitanje zašto niko od članica NATO nije odgovarao za taj zločin. Drugo pitanje, zašto tadašnji vlasti generalni direktor RTS-a Dragoljub Milanović nisu ništa preduzeli da spreče tu tragediju? Bivši direktor RTS-a Dragoljub Milanović 2002. godine osuđen je na 10 godina zatvora jer nije poštovao naređenje tadašnje savezne vlade da ljude i tehniku izmesti iz zgrade RTS-a. Duše ubijenih su i sada među nama, traže pravdu i neće se smiriti dok se to ne dogodi. Napisao sam 2 sata do 2 sata i 5 minuta, onda sam upisao 2.06, trebalo je da krene nešto novo, počeo sam rečanicu i tako je ostalo. Eksploziju nisam čuo, čuo sam samo omljak, radeći mi se po sebe i totalni mrak. Ja sam čak pokušavao da vidim prst ovako iz svog lica, nisam mogao da ga vidim jer bilo je dosta dima. Počeo da pada šut, naravno, dožgo, mene je upao u glavi, udario me i roštit. Ja sam mislio da sam izgubio oči, mislio sam ne vidim nešto žitko na glavi, uplašio sam se da je mozna na masi. Mi smo odmah došli ovde, uključili televizor i videli da nema ni slike, ni tona, to je bilo točno 26-27 minuta. Onda sam prebacio na prvi program, vidim crno, drugi, treći, sve crno, znao sam da je televizija pogođena. Utrčala je u sobu, probudila me, počela da plače i da vrišti da je televizija zađana. U pola tri mislim tako nešto je ko moj zvao i rekao da su gađili o Brljarevo. Što je jedna patika, ja sam gledala onu patiku. Danima sam gledala tu sliku da vidim, a on je imao cipele, znači nije Nebojša bio tu. Mislim da sam i tog trenutka znala da je nema više. Apsolutno. Po mojoj reakciji,
Potpuno sam bila smirena, šokirana, ne znam. Sam rekla, Ana, ništa sad mi ne možemo da uradimo, sad ćemo da se spremimo, da se obučemo i idemo dole, ispred televizije. I odmah smo otišli ispred zgrade, bili smo oko pola tri, 20 do 3. Vidjeli smo ruševine, ali nismo znali da je Darko u tom delu zgrade. Nisam imala snage tamo da odem i nisam vidjela tada kako je to izgledalo, pa sam se nadala da je, eto, možda negdje živi. Nama je vrištala i kaže, i šta ćemo da radimo ako je poginula, ako je nema? Pa kažem, ništa, ona. Sahranit ćemo je pored babe i dede. Nastaviti da živimo kako znamo i umemo. Moramo. Nažalost, tako je i bilo. Otvorio je svoju pamjat. To večer kad je pošla na posao, ona je rekla, ja ne znam zašto, nevjerovatno će gađati. Ako nešto osjetiš gusto, sede prvi taksi, beži kuće. I zostao sam iz kreveta, upalim mena prvog programa, na drugog, na trećeg. Zovem šminkernicu, daje za uzreći, zovem košutnjak, zvoni, niko se ne javlja. Nazovem prvi taksi, uskačem i bežim u televiziju. Više sam okolo i ušao iz sakoci. I popio se gore do šminke, da ti prošao gore. Od drugog sprata i vidio ono mrak, curi voda, suoč, sa nekom baterijskom lampom. Pretraživali ono da vikali jeco, nema ništa. Međutim, posle su mi kasnije rekli da su oni izmali nju pored mene. Ali me neko okrenuo da me zovem, dok sam se okrenuo da je ne bi vidio. O, još! Učemo! Pape, molim, ja si, drži! Neko će da prepozna po prstenu, možda. Stavi se ovdje prstena gdje piše Vladića, ali to. Evo se. To je neće. Ja gledam, ja mislim da su njene, ja nisam siguran. A na druge strane, ono ljudski, računaš, nije to njeno, to je neče tuđe, znači će živjeti. Stavno se vrtim i očekujem da će se odnakud pojaviti. Zna se da u napadu na Pink, Košavu, TV Novi Sad, niko nije stradao. On mi je govorio, ma neće doći do toga, vidiš da nigde niko nije stradao. Ni u MUP-u, ni u SUP-u, ni u CK. A sve je bilo prazno. Gde je vojska, gde je sve ostalo, kasarne, sve. Vojni objekti su bili prazni. Da. Ja sam osim pitala, pa dobro, tato, mislim, hoće li vas neko skloniti? On je, nije, ni tad mi nikakav odgovor nije dao, samo je onako skupio usta i kao, da, da, hoće. Ja se sjećam trenutka kada je bombardovana zgrada CK na Ušću. Tada je tu došao i gospodin Komrakov. Pošto ja nemam, nisam imao ingerencije prema RTS-u, ja sam mu tada samo skrenuo pažnju da to što se dogodilo CK može se dogoditi i RTS-u. Želeli da živimo svoj život zajedno sa vama, da se radujemo običnim, malim stvarima, da starimo uz vas i vašu ljubav.
da smo se mnogo slagali, mnogo smo sličili, on je ličio na mene, nije na oca, mnogo smo se lepo slagali, živili, dogovarali, sve. Zet je ušao i muž mi je mogao. A ja sam šalila i šalim i danas, kada nisam vidjela zadnju. Zašto nisu evakuisani, ja bih hvalala da mi to rukovodstvo RTS-a odgovori. Oni su mislili da će biti mnogo više. Ja mislim isto da je njima žao. Da je njima žao što ih nije bilo više? Zato se zapravo. Pa se zapravo zato. Od 16 nije bitno. Mislim da taman da je poginulo svih 150 ljudi, ništa se ne bi desilo. Niko ne bi ništa rekao. I se stalno pitamo, ja i svih ostali 15 porodica, mi stalno pitamo zašto. Ja sam na to nemam ništa, to se mene neki čak i ne znam šta je to. Ja sam poslao sina da radi kod Milanović i kod Komarakova. I hoću da kažu šta su preduzeli za moje dete. Zašto, gospodica Lenart Milanović, Čukić, Komarako, što nisu sedeli, gdje su oni bili tu noć, pitajte ih. Te noći je dežurni novinar u redakciji Kulture bila Natalija Sinanović. U jednom trenutku u prostoriji redakcije Kulture se pojavio gospodin Dušan Vojvodić, zamenik glavnog i odgovornog urednika informativnog programa na televiziji, koji je otac Natalije Sinanović. On je nešto porazgovarao sa svojom čerkom, Natalija se malo unervozila. Njene reči neću nikad zaboraviti, a bile su: nemojte ništa da me pitate, dovoljno ste veliki da shvatite šta ovo znači. Samo mogu da vam kažem da ja neću biti u ovoj zgradi za vreme uzbune. A Milanovića je srela jedna moja koleginica, ja mislim da ga je srela na ulazu u Takovsku. I onako u nezirano, pošto ona stanuje tu blizu, majke Vrosine, i kaže šta su gađali, šta su pogodili. On je rekao kao: da ništa, kaže, ovaj glavni ulaz, samo da nas uplaše, valjda. Nakon bombardovanja je odmah bio tu, znači, pretpostavljam da nije išao kući, nego je tu negdje sedao, sigurno. Jer se odjednom pojavio, ne može čovjek koji je otišao, recimo, kući za tako kratko vreme, odmah tu da bude. Došao je odmah, valjda, i Komarakov i Milanović, pa ja ne znam, 10 minuta poslije ili 5 minuta, ne znam, ali relativno su brzo došli. Gde su bili, ne znam. Da je i mikrofon prekidao ovom, ono, i čuo se, i nije se čuo. I kiša je bila, i odjednom se to razišlo, i nije kraj. To je bruka i sramota za samu televiziju, a porodice jednostavno su bile zatečene, pa su prisustvovale tome. To je bila komemoracija, nazovi komemoracija za tih šest prvih žrtava koje su pronađene. Lila je kiša, napolje to nije ličio na komemoraciju, to je bilo opet neko ovaj poniženje. Držati komemoraciju na sred ulice, ispred Deligradske, ispred kapele, to je van pameti, to nije komemoracija. Nekoga je delio sat, nekoga minut, a nekoga sekund od smrti. A naše kolege koje sada ispraćamo, nije moglo, nažalost, od smrti da odvoji ništa. Kad je on rekao da je pomenuo imena, naši novinari, i onda su iz publike počeli da mu zvize. Pa ili oni kažu, bukvalno utrčao u kola. Još neko rečenica je pokušao da nešto kaže, valjda šta je to bilo, i ode u Božju mateo. Njih danas ispraćamo u priču, ispraćamo u legendu, u istoriju. Neki su trčali za kolima i vikali ubice, ubice, ali... I posle više nije nikad održana ostalim žrtvama nikakva komemoracija. Zato je tih dana kad je dolazio s posla u
ujutru oko 8-9 sati, pošto ja nisam radila, ja sam ga tada vidjela. Kaže, kad dolazim, tako mi je lepo kad pogledam u tore. On mi je simbolika nekako ovog našeg dela i ne bih voleo da ga sruše. I tu noć u oči njegove sahrane su ga srušili. Ne možeš da zahrnjela po sirenama. Mislim, to je bilo užasno, užasno. Na manastirskom groblju ne znamo da li će da gađe vodu u masu. Kad smo došli ovde, onda je kao počelo, ušli u kuću, onda je krenulo gađanje sa žrejuce. 25 godina uložite u dete. Pa nisam ja uložio u piksu, nisam uložio u ovo. Sam, 1000 puta sam mu zakidao, nisam imao dom da mu pružim. Ali sam ga izveo na put, to je čovek, to nije dete, to je čovek. I to su ljudi tamo koji su poginuli. Ko je to mogao sebi da dozvoli da takav luksus za nečim životima se igra? Ko je to mogao da dozvoli? Baš to večer kad je pošao na posao, kad će poginuti, on krenuo kolima, ja išao da zapalim kapiju i kao, ajde srećno. I posle setio, što mu reče, ajde srećno, i poginuo. Dve osobe su ostale neidentifikovane na osnovu svih iscrpljenih sudsko-medicinskih metoda identifikacije, iz čega se može izvući zaključak da su njihova tela najverovatnije bila najbliže tom mestu eksplozije, da je došlo do takvog raskomadavanja tela da nisu uspeli oni radnici koji su radili na licu mesta da nađu bilo kakve delove nekih tkiva koji su se mogli na kraju i tom analizom DNK identifikovati. Nije pronađen uopšte, ništa od njega nije. I Dragojević, Dragorad, Dragojević isto od njega ništa nije pronađeno. Pa bi za njih dvojicu zajednički spomenik pravili tu. Tu su praktično i sahranjeni, poginuli, sahranjeni. Nemaju drugog groba. Nemaju ništa. Od Siniše ništa ne slušali. Imao je ključe od kola, imao je ličnu kartu, imao je propusnicu, onu, sat. Ne znam šta je sve imao i da ništa uopšte nije pronađeno. Ama ništa. Sine, majki na lepoto, sine. Čujemo mi da ovi bombarduju, da i Studio B kaže pogođeno zgrada RTS-a. I već su slike pokazali, neke kako se spašavaju i viču Marija, Marija, i ja kao evo Marija šefica spašena. Marija, ćeš da krenem s tobom? Ne, ne, sve je okej, šta je sa Angelinom? A jedan mladic okrenu ovako, isti Siniša. Iz profila ono isti. Iz profila, isti Siniša i mi oba dvoje kažemo, evo ga Siniša spasio se. I to nas je nekoliko dana držalo tako. Sve su misli spasio se i javit će se. Samo sam se tešio, mislio sam, možda su izašli. Možda je rekao, nestalo struje. Pa sve što su nadali do ujutru, računali smo ako je on, negde je tamo su ga zaposlili nešto, da pomaže što znam i da otiče. Kolima. Međutim, kad je prošlo 8 sati, 9 i su nisu. Ali kad sam pogledao posle snimke na Studiju B, prve koje sam vidio u vestima, ne znam, pola tri koliko je bilo, mislim, bilo mi je sve jasno. Znao sam gde se nalazi master i gde se nalazi blok. Blok je bio odmah iznad mastera. Bilo mi je sve jasno. U našim redakcijama, montažama, studijima, na predavnicima provodimo dane i noći. Jer on je radio i prvu noć kad je Tatjana Lenar čitala ono upozorenje ili pretnju NATO paktu ili šta ja znam. Ono izdiče da to pročita i ode i sede u kola i ona je Rica. Ristić ovaj. Sedu u kola posle dnevnika i odemo, posle se vidi sa prozora parking dole. I
Kažem, šta mi da radimo, da li idemo u spomenište kako ovo pročita i odem? Neka Clark puca, mi ga čekamo. Obaveštavamo ga da smo u Takovskoj 10, da baš ne kažem na kom stepenu geografske širine jazim, u tu neko to sam pronađem. A znate šta, ja kud god idem, ja sve očekujem da ću njega sresti. A, sa krenula meni. Znamo se ukrenuti prema kameri. Kroši vrijeme, ajde. Šta radi ova žena, šta radi moja čerka, šta radi njegova, šta radi, nije to 16 porodica, 16 rodbina, 16 komšiluka, 16 prijatelja, 16, to je mnogo, to je veliko zlo. Koliko nas boli što smo ih izgubili, još više nas boli od koga smo ih izgubili, od kakvog bahatog i oholog sveta, da putuju po svetu, da voze besna kola, da žene svoju decu, u momentima i u danima naše velike žalosti i tuge. Njih nije briga, njih nije briga što sam ja ovdje sama, njih nije briga što ja ulazim u ovu sobu, što treba da otvorim ormar, pa da vidim stvari, da izvučem si oku, ja ne smem, ako otvorim imenik, ne znam da ga otvorim, jer vidim njegov rukopis, pogledamo te slike, zato živim sa njima. Znamo da je naš gubitak konačan, ali nadamo se da će doći vreme kada će biti suđeno za sve učinjeno i neučinjeno. Bilo mi je vrlo teško da objasnim porodicama oštećenih radnika da je politička situacija takva da protiv ljudi koji čine poprilično snažne poluge režima, protiv kojih želimo da pokrenemo krivični postupak, da je nemoguće protiv njih sada u ovim uslovima pokretati bilo kakav krivični postupak. Na dana kad ne znam šta ću sa sobom, kad mislim da ću da poludim. Ljubiti dete je ogroman bol. To nije prirodna pojava, znate. Ja sam razgovarala sa poznanicima, sa prijateljicima, sa ljudima koji su isto tako im izgubili decu. Nema tu smiraja. Ali ste stalno tužni, samo nekad manje, nekad više. Ali ste tužni i gotovo, vaš život je promijenjen. Nema tu više. Ni radosti, niti. Obeleženi ste za ceo život. Svaku noć, pre nego što legnem, uđem da se pozdravim sa njom. Da poljubim košulju koja još uvijek miriše na njih. Dan danas i ne znam da čikat u njenoj sobi. Gasite sveće. Neću da bude u braku jer znam da mi je u braku. Njihove duše tamarani su, rastvoreni svi u param pačica. Za sad ne znam šta ću joj reći. Zaista ne znam. Njen otac je bio pošten, dobar, vredan, sa mene najbolji čovjek na svetu. Šta da kažem, tata ti bio pošten, vredno je radio.
neko tamo u svetu imao veliku moć, mnogo velike pare, pa je poslao avione da gađaju to mesto gde tata radio, a neko drugi nije se potrudio da ga zaštiti. Vidjet ćemo da li ću umeti da je dam neki pametniji odgovor osim ovog što sad kažem. Vreme će pokazati. Sopšago rabavo, jo ježe prostiti se jemu s jakom pregrešenju, voljnom